Hello! Ljudi, tražili ste da snimam vlogove, tako da evo jedan vlogić. Danas idemo za Novi Sad, malo ćemo tamo da se družimo i onda idemo na koncert od Senide u Spensu. Znači, idemo u Novi Sad, provedite dan sa mnom. Evo. A Vladu malo baci. Ćao Vladice, sakrio se. Zdravo, mi smo sada na putu i stići ćemo za nekih sat i po. Malo smo kasno i krenuli, sad je 12:15, tako da, eto, da. Zdravo! Ok, sad smo u Novom Sadu i sad ćemo da idemo negdje da popijemo kaficu jer baš mi se pije kafica i da se malo razbudimo zato što idemo na onaj koncert večeras. Jedva čekam, jako sam uzbuđena. A previše blizu. Dobro. Maši! Ćao! Ja sam Pink. Ti si moj Pinky. Inače, ljudi, samo da vam kažem, imam naočare, to nisam snimala sa naočarima, ali ja sam malo slepa. Iskreno malo sam slepa, tako da od sad imam naočare. Evo je ova crkva, ja ne znam ni kako se to zove. Ova gore. Stigli smo u centar. Pokaži crkvu. Valjda se to zove crkva, nisam sigurna. I sad se malo šetamo i da vidimo gdje ćemo da sednemo na kaficu. Baš mi se iskreno sviđa Novi Sad zato što ljudi maltene ne gledaju. Ok, malo gledaju. Moramo da se slikamo jednom sad ispred te crkve, katedrale, nisam sigurna. Zdravo. Ja ono kad taman kažem, ljudi ne gledaju. I onda ja se, neko se okrene ovako me pogleda. Sad treba da damo neki popust ova. Popust? Popust. Dala sam, crkva, katedrala, ne znam šta je to. A ovaj Svetozar. Znaš ti ko je Svetozar? Ok, sad idemo na kaficu i ja ne vidim ništa. Znaš ti da namestiš ovo da se ne okreće ovako slika? Ja to. Oj, Danka. Prvi put vlogujem, ne znam o čemu tačno da pričam. Tako da, ali veliki pozdrav ovom kamermanu, ovo je moj verenik, maši kameri. Ali možeš nekako da mašeš, ne možeš? Eto, rekla sam vam, vi ste pitali za vlogove i ja sam rekla kad bude nešto zanimljivo snimat ću, tako da mislim da je ovo zanimljivo, barem je meni zanimljivo. Ne znam da li je vama zanimljivo. Obavezno lajkujte video ako želite još vlogova da snimam, jer bi mi bilo baš zabavno to da radim. Ima ove kesice, ovih brendotova. Čekaj, hoću da opipam da vidim. Ok, ovaj ću uzeti. Ovo je mobil. Zašto svi stoje kao 6-7? Zašto? 6-7. Jesi. Tum, sekund. Ok, sad ja otvaram Brain Rot. Imam i kartice sada. Dobili smo Tigoligre Frutotini, Tigrulini Vatermelini, Branzinu Bikinu, Brindibo Skjerbibo, Vampiro Filtrato. Ovaj mi se zapravo najviše sviđa. Snufi Zefurili, baš je sladak. I Fruciono Mufaro, ne znam i da pročitam. Stigla kafica. Ja volim crnu kafu, kao moja duša što je crna. Malo je zahal. What the dog doing? Završili smo sa kaficom i sada idemo u apartman da vidimo kako to izgleda. Iskreno, da budem, uzeli smo najjeftiniji apartman, zato što je najbliži je Spensu gdje idemo, a također je kao nije skup, što bi davali brdo para, razumete? Tako da vidjet ćemo, nemamo visoko očekivanje, ali vidjet ćemo, tako da vidimo se u apartmanu. Gas. Zdravo! Evo nas u apartmanu. Ljudi, ja sam skontala da se veoma loše čuje na vetru ovaj mikrofon, ovaj ovdje, tako da možda će malo čudno da zvuči. Stigli smo u apartman, baš je mali, ali je simpatičan i sasvim dovoljan. Nama realno treba samo ovaj krevet. Ništa drugo nam ne treba. Tako da, evo imamo da sedimo malo, baš su slatke teme, plava boja. Lajkujte video ako volite plavu boju. Imamo neke slike od Novog Sada ovdje. I najbolja stvar, ovo ogledalo. Znači mogu da se gledam i da vidim kakav ću outfit da sredim i sve to. I sednem ladno ovdje na pod da se šminkam ako treba. Znači baš sam srećna. Imamo i WC, ne moramo u WC. Kako je Maji? Beba. I eto, neke tu police. Ima svašta ovdje.
Dobro. Imam ovo za sveće, ali u sveći nema sveća. Tako da ja ne znam. Eto, to je to za sada i sad ćemo malkice da odmorimo. Ok, lagali smo, idemo da jedemo, zato što smo gladni ko konji. Ali ljudi, gledajte koliko smo blizu, znači naš apartman je na 20 koraka od Spensa. Evo ga Spence ovdje idemo večeras i tu će biti Senida. Pa sam uzbuđena, ali sam jako gladna, tako da idemo na has. I pozdrav ljudi, krenuli smo kod Larite i njenog vernika sa mojom ženom. Ima mnogo ljudi, tako ću kažem čao mama, stigao sam. Ima ljudi, brate, mnogo, tako da mama, volim te, pa se vidimo. Zdravo! Ok, evo hrana. Steli smo neki restorančić kao turski neki, ali evo ja sam poručila piletinu neku, imamo i pomfrite i ovdje ima svašta nešto i baš je ukusno i sad ćemo da jedemo, veoma smo gladni. Yeah! Smazala sam sve, bila sam baš gladna i sada je vrijeme za dezert. Evo ga ovdje, pistać od pistaća. Pistać od pistaća? Baklava od pistaća. Sad ćemo da malo probamo. 10 od 10, definitivno. Sada se šminkamo. Spakovala sam sve ovdje, tako da imam svašta. I malo i kasnimo, tako da sad ćemo da na brzinu se transformisamo i pokazat ću vam kako izgleda na kraju. Evo ga, make-up look. I sad ćemo da se obučemo i polako da krenemo. I onda moram da ostavim kamericu ovdje u apartmanu i snimat ću malo sa telefonom. Ok, evo na malo boljem, svetlu. Mislim da je baš slatko, tako malo dramatičnije, ali neka, za koncert je odlično. I idemo da se obućemo. I evo ga, moj outfit. Dun, dun, dun. Znači, obukla sam neki topić i kožnu jaknicu i ove zvoncare i štiklice. I ljudi, idemo na Senidin koncert. Ok, sad smo na telefonima i idemo na Spence. Tako da, imam već neki osjećaj da me ubijaju noge. Ubijat će me, zato što imam štikle. Ali okej. Evo, stigli smo upravo i sve je sad još prazno. Tako da čekamo, pretoplo je, ja sam se prezmojala. Tako da, mislim da će biti super, zato što Bina je maltene ovdje. Tako da vidjet ćemo sve. Baš sam gledala ovaj cenovnik. Gledaj ovo. 68.000, olo, molim? O Bože. Hvala vam puno. Jeste mi dobro? Znači, Beograd, bili ste. Vi ste bili, znači Novi Sad danas. Opet vidim ljude iz Beograda, iz Tašmajdana. Ja vidim vas svaki put kada pogledam onaj koncert, ja vidim neka lica koja se vesele sa mnom i jako mi je drago što su danas ponovo sa mnom. A isto tako, welcome novim ljudima koji nikad nisu bili, koji će večeras sa nama da se udruže, da vide šta u stvari nosi ova priča. Ljubim vas, ajde da krenemo. Ok, gotovo je i bilo je prelepo. Sad idemo. Baš je bilo dobro, ne mogu da verujem, predobro. Ok, štikle su bile greška, tako me bole noge. Umirem. Hello. Sada je sljedeće jutro. I ljudi, stvarno koncert je bio predobar. Ja sam baš srećna, znači baš mi je bilo lepo i iskreno nisam očekivala da pusti neke od mojih omiljenih starih pesama što je pustila na kraju, što je ekstra. Baš sam se lepo provela. Sad sam u apartmanu, sad se malo još pakujem i idemo na kaficu i ne znam nije šta još, ali uglavnom uskoro idemo kući. Tako da ne znam što ćemo još da radimo iskreno. Novi Sad je baš lijep, ne ide mi se. Vidimo se u sljedećem klipiću.
mi smo sada u kafeteriji, pijemo jutarnju kaficu ili ovu kafidžonku, kolika je ogromna, ali je baš lijepa, pogledajte. I također pridružio nam se drugar, evo ga Uroš. Ja sam Uroš. Jej, Uroš. Dobro jutro, kafica. Rod, sad idemo da jedemo nešto, da doručkujemo i naši drugari se svađaju gdje ćemo, još ne znamo. Ok, ipak smo se odlučili da dođemo tu gdje smo sinoć bili zato što je jednostavno predobra klopa, tako da ako ste u Novom Sadu možete da dođete ovdje. Roštilj na naš način grill, jako je dobra hrana, moram reći. Baš mi se sviđa, baš dobro. Evo, meni su stigli ćevapi, kako dobro izgleda. Prelepo. Prošli put je jeo, ovdje je jeo ćevape i onda ja sam probala i bilo je prelepo, tako da morala sam ja da uzmem. Njam. Veoma sam uzbuđena da ovo pojedem i posle toga idemo u kući. Ok ljudi, to bi bilo to za ovaj vlog, nadam se da ste uživali, bacite jedan lajkić i stubić ako želite još vlogova i eto, to bi bilo to. Ćao! Ćao! A u isto vreme, 3, 2, 1, ćao!